Upoznao sam je u Novom Sadu, čak ona zna i moju babu. Ajde idemo na kafu, kaže imam nešto u planu. Ona kaže hoću pare, torbe, skupe robe, ja sam bomba. Hoću vizu, kartu, kola, odmah, ja sam dobra. Znam da ti si seksi, lepa, tako vrela, prava, ali nemam posao, ti si skupa, nemam para. Upoznao sam je ispred zgrade, viče moje ime, neće da stane. Ne, kaže baš si sladak, daj mi pare. Reko ti si luda, beži bre dalje. Ona kaže hoću